Pozdrav svima sa Aluminijum planete. Danas razgovaramo o reciklaži. Ovu knjigu sam pisala za jednu specijalnu akciju Limenke sakupljaj, okolinu sačuvaj. Stručna saradnica bila je moja drugarica Marina Drndarski, inače nastavnica biologije. Od nje sam mnogo naučila o reciklaži i zato želim da i vas upoznam sa njom. Izvoli Marina. Nije nikakva gnjavaža kada otpad postane proizvod reciklaža. A deco, da li znate šta je reciklaža? Svaki proizvod koji danas koristimo ima svoj vek trajanja. Posle toga obično odlazi u otpad. Međutim, velike količine otpada zauzimaju mnogo prostora na deponijama i zagađuju vodu, vazduh, zemljište. Hvala Marina što si nas uvukla u ovu priču, a ja sve vas sada molim da se udobno smestite i da slušate. Na klupi u parku sedele su dve devojčice i klatarale nogama. Meni je dosadno, rekla je Tanja. I meni, brzo je dodala Sanja. Tanja je pogledala u svoju mlađu sestru i duboko uzdahnula. Blago princezama, one žive u bajkama i svaki dan im se nešto uzbudljivo događa. Ili sretnu zmaja, ili upoznaju vilu, ili ih začara veštica, ili ih poljubi princ. Pre nego što je Tanja stigla da završi rečenicu, nasred parka se spustio svemirski brod. Otvorila su se vrata i pojavio se dečak u vrlo neobičnom odelu. Osmehnuo im se i upitao ih. Izvinite, da li znate gde je reciklažno dvorište? Devojčice su gledale širom otvorenih očiju. Da li one ovo sanjaju ili je upravo počela neka neobična pozorišna predstava, a možda i u toku i maskembal? Šteta što im to ranije niko nije javio. Mogli su i njih dve da pripreme kostime. Zdravo, ja sam Li Men, predstavio im se dečak. Dolazim sa Alu planete. Kod nas je aluminijum veoma važan. Od njega pravimo sve, od kuća do igračaka. Zdravo, ja sam Tanja, a ovo je moja sestra Sanja, osmehnula se devojčica i dodala. A da li si i ti od aluminijuma? Ja nisam, ali moje odelo jeste. Ja vam se sviđa? Sestre su oduševljeno potvrdile. Eh, kad bi one imale haljine od aluminijuma. Aluminijum je lak, izdržljiv, otporan na toplotu, nije otrovan, ima srebrnasto sivu boju i tako divno svetluca na suncu. Aluminijum se sve više upotrebljava i na vašoj planeti. Nastavio je Li Men priču o ovom važnom metalu. Od njega se prave mostovi, avioni, automobili, bicikli, kamioni, vozovi i brodovi. U aluminijumsku foliju se uvija čokolada, a sigurno ste videle mamu kad u tu foliju zamotava meso ili kolače pre nego što ih stavi u rernu. Kako bi nam planeta bila čista, puna života, drveća, ptica, riba i ostalih živih bića, moramo da vodimo računa da što manje stvaramo otpad. Zbog toga je reciklaža prava stvar. Jutros mi je stigla pozivnica iz vrtića Leptirić, rekao je Li Men i seo na klupu pored devojčica. Zovu me da im pomognem oko reciklaže. Reciklaže? Promrmljala je Sanja zbunjeno. Nikada nije čula ništa slično. Reciklaža je ponovo korišćenje otpadaka. Tako se čuva priroda i štedi energija, objašnjavao im je Li Men. Kada se popije sok iz limenke, limenka se odvaja u posebne kontejnere za metal. Potom se prazna limenka prerađuje u fabrikama reciklaže i za dva meseca opet može da ostane na rafu police prodavnice. Može da se reciklira papir, plastika, staklo i limenke. Mi na našoj planeti sve recikliramo i skoro da nemamo otpad.
Mnoge otpadne materije se mogu ponovo iskoristiti ako su odvojeno sakupljene. Pa čak i kada sakupljaš čepove za akciju Čep za hendikep, to je jedan oblik reciklaže. Ili pak kad pokloniš knjigu, časopis koji si pročitao nekoliko puta, odeću koju si prerastao, to je poseban oblik reciklaže. Tanja je zavukla ruku u džep i izvadila limenku. Da li se i ovo reciklira? Tiho je pitala. Naravno, limen je brzo klimnuo glavom i dodao. Limenke se prave od aluminijuma, a aluminijum je odličan za reciklažu. Dakle, u recikliranje spada sve što može ponovo da se iskoristi, a da se ne baci. Budi i ti čuvar planete, manje stvaraj otpad i odvajaj otpad, recikliraj. A kako se pripremaju limenke za reciklažu? Zainteresovala se Sanja. Jednostavno, limenku zgnječiš nogom i ubaciš u odgovarajuću kutiju. Od 60 limenki može da se dobije 1 kg aluminijuma. Onaj vrtić koji skupi najveći broj limenki dobit će različite nagrade. A kako ćemo da znamo da li je limenka napravljena baš od aluminijuma? Ako na sebi ima ovaj znak. Tanja i Sanja su mahale Li Menu dok je ulazio u svoj svemirski brod. Očekuj već sutra pozivnicu iz našeg vrtića, doviknula je Tanja. Vrtić nam se zove Maslačak. Od naše gošće i od Jace saznali smo šta je reciklaža i zašto je ona jako važna. A sada će nam naši gosti iz Milana, Lidija, Xavier i Matija, pokazati kako se oni zabavljaju kod kuće. Zdravo, dece! Za dobru igru nije neophodno da imamo skupu, luksuznu igračku, dovoljno da imamo mašte i da se osvrnemo oko sebe i pronađemo inspiraciju. Evo još jednog dobrog primjera. Evo un esperimento. Dovremo far cadere questo qua dentro, questo qua dentro e poi questa pallina, uno di questi quattro. Sì! Hvala našim današnjim gostima. A za sutra, verovali ili ne, napravit ćemo pravu igračku. Za to nam je potrebno da potražite reciklažni materijal, mogu da budu plastične flaše, mogu da budu čepovi, kartonska ambalaža, znači potražite u kući sve što može da vam bude interesantno i napravite nam neku zanimljivu novu igračku. Evo, sada ćemo pogledati kako je Jakopo napravio jednu raketu od materijala koji je našao kod kuće. Molimo vas da nam vaše nove igračke fotografišete i pošaljete u komentarima. Hvala i uživajte u igri!